Dakle, moj kolega Dejan, evo po drugi put danas da vidimo, Dejane, ko je tvoj sagovornik i da čujemo šta imate da nam kažete. Sada vidim da kiša ne pada, to je dobra stvar. Slušamo te, Dejane. Srbije. Veliki broj Vranjanaca, kao što sam malo čas rekli, imali smo i razgovor sa zamenicom gradonačelnika Vranja, a ovdje sa nama je i Nenad Mitrović, narodni poslanik iz Bujanovca i predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke iz ovog mesta. Gospodine Mitroviću, dobrodošli u naš program. Dobar dan, evo, mi smo došli da podržimo danas Skup Srbija Nade koja se organizuje i da pružimo pre svega podršku predsjedniku Aleksandru Vučiću za sve ono što planira da radi za budućnost, ali da mu pružimo podršku i za sve ono što je urađeno u prethodnom periodu. Znači, želimo ponovo da gradimo autoputeve, da gradimo škole, da gradimo bolnice, da osiguramo budućnost i stabilnost za naše građane, budućnost i stabilnost za našu decu. Koliko je procena, koliko ima vas iz Bujanovca ovde? Mi smo iz Bujanovca jutro skrenuli, nas negde oko 400 učesnika na današnjem skupu. Ja sam izuzetno zadovoljan odzivom građana koji su došli da podrže predsednika Aleksandra Vučića i moram da kažem da nisu ovde samo u pitanju članovi Srpske napredne stranke, nego su došli i ljudi koji nisu stranački opredeljeni. U redu, hvala vam, čućemo se, nadam se i posle skupa. Hvala na ovom uključenju. Eto, još jednom, vraćamo se u studio, informativni program Radio Televizije Vranje sledeći, nakon toga direktan prenos sa platoa ispred Narodne skupštine Republike Srbije, očekuje se obraćanje predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Tako je, Dejane, hvala ti puno naravno i tebi i tvom sagovorniku. Dakle, kolega Dejan je podsjetio da od 19 časova imamo i uživo prenos.